Dobar dan svima. Evo ja ću samo da se nadovežem i da pročitam ovo. Kaže, ako učiniste jednome od ove moje najmanje braće, meni učiniste, kada ne učiniste jednom od ovih najmanjih, ni meni ne učiniste. I onda sam ja razmišljala kako ovo mogu da sagledam iz jedne druge perspektive i da povežem siromaštvo i zdravlje. Sada ne duhovno siromaštvo, nego sam htjela malo da razmišljam o zaista materijalnom siromaštvu, jer širom sveta kao i kod nas postoje ljudi koji žive u bedi. A ako zaista žive i u materijalnoj bedi, ako ne mogu da zadovolje neke svoje osnovne ljudske potrebe, onda ne mogu da razmišljaju i o nekim drugim značajnim vrednostima. I šta je na nama? Znači, na svakom od nas, ja upravo je o tome bilo i reči, da pomognemo onim najugroženijim slojevima društva, a ako govorimo o individualnom planu i o ličnosti, onda da mobilišemo svoje najkvalitetnije kapacitete kako bismo radili na sebi, odnosno na onim delovima sebe koji su na neki način ili ugroženi ili u konfliktu. Jer tek kada smo dobri za sebe, možemo zaista da budemo dobri i za druge u svakom smislu, bilo duhovnom, bilo materijalnom. Sad se postavlja pitanje šta jedan čovek koji je siromašan i koji nema dovoljno novca može da uradi za sebe da bi poboljšao na neki način svoj status. A to mu je bitno i moramo da razumemo da mu je bitno. U društvu koje je na neki način, mogu slobodno da kažem, i osakaćeno, može da igra lutriju jedan siromašan čovek, može da se bavi kriminalom, znači ništa od ovoga ja ne preporučujem, ili da radi više poslova istovremeno. A čak i kad radi više poslova, može doći u tu fazu da radi i neke teške poslove. Šta se onda dešava? Ako radimo više poslova, da bismo recimo platili kiriju, mi sigurno ugrožavamo svoje zdravlje. A onda sa ugrožavanjem zdravlja povećava se i smrtnost. Znači, sve su to neki faktori koje treba da imamo u vidu individualno. Onda se sada postavlja drugo pitanje, šta bi država mogla da uradi kako bi pomogla najugroženijim slojevima našeg društva. Pa jedna država može isto tako da očekuje neku lutriju, veću, i da se nada, recimo, da ćemo biti prepoznati od neke druge države koja će biti nama donator na neki način, onda može izrabljivati, što se često i dešava u evropskim zemljama, može izrabljivati svoje stanovništvo, da radi maksimalno i preko svojih mogućnosti kako bi dobila finansijsku dobit i osigurala na neki način sebe kao državu, a ono što se često ranije dešavalo, a možda i sada, samo na nekom drugom nivou, to je izrabljivanje nekih drugih država, ratovi, pljački i sve one agresivne i destruktivne mere koje se svakako ne preporučuju i nisu u redu. I šta se onda dešava kada sve ovo uzmemo u obzir i kada lepo razmislimo o tome, dođemo do toga da na neki način taj ekonomski prosperitet koji je usmeren samo ka novčanoj dobiti i koji ne vodi računa o pojedincu i zdravlju pojedinaca u društvu, vodi nedvosmisleno do toga da mi dobijamo jedno nezdravo društvo. Ljudi nisu u mogućnosti da sebi obezbede zdravstvenu, socijalnu zaštitu i tako dalje i tako dalje. Zato je bitno da ove dve stavke idu paralelno. Ako hoćemo da napredujemo ekonomski, važno je da vodimo računa o zdravlju pojedinaca, kako mentalnom, tako i fizičkom. Ono što je važno, ja mislim da treba da budemo aktivni učesnici u svom životu, a to znači da aktivno gledamo na svoje mane svakodnevno, da vidimo šta smo to uradili, šta nismo i koliko. Sada koliko, ja mogu da odgovorim lično u svoje ime. Trudim se koliko mogu maksimalno da sagledavam, da radim na sebi, a i u odnosu sa svojim klijentima takođe, jer jednostavno smatram da ne mogu klijenta da povedem na put neki ukoliko ja već tamo nisam stigla. To je ono što je veoma važno i zato je bitno da stalno radimo na sebi. A sam taj put individuacije, odnosno naš životni put je izuzetno težak i izazovan, ali to ne znači da nije lep. To što se susrećemo sa poteškoćama, pa kad sagledavamo sebe sa svojim manama, tom nekom tamnom stranom naše ličnosti, može da bude bolno, ali kad se malo poradi na tome, onda ugledamo svetlost dana. Zato je preporučljivo za svako.